Seosko gazdinstvo Vanociće u selu Gornjane kod Bora poznato je po proizvodnji dimljenog kačkavalja. Ovde se za sada prave 4 vrste, a iskustvo u ovom poslu od 10 godina daje domaćici mogućnost da dodaje nove sastojke i tako oplemeni ukus. I trenutno radim sa susamom, sa sremušem kačkavalj, sa paprikom i običan dimljeni. U suštini su svi dimljeni, mislim da su lepši. I za rezanje i za plasiranje hotelom i tako, restoranom. Igrom slučaja smo se vratili iz grada u selo i tako što su naši pravili taj sira tradicionalno, ja sam došla na neku ideju sa mojom mamom, pokrenuli to, mada nismo imali tu dimljenu formu i onda je to ideja za idejom, znači naša neka kreativnost u tome nas je navela da sve to isprobamo, to se dokazalo da je dobro i evo nas tu gde jesmo i nadam se da će nas biti još dugo. Godinama unazad Vanocići rade na povećanju stočnog fonda i sada imaju 12 krava, međutim potrebne su im još veće količine mleka. Zadovoljni su zaradom koju donosi kačkavalj, ipak bilo bi teško, kažu, opstati bez subvencija države i grada. Mislim da može lepo da se živi, evo kao što smo primjer ja i sekama, da smo dosta poznim godinama, uskoro nećemo moći tako, ali još uvek možemo, može da se radi, može pristojno da se živi. Znači, imati jednu malu farmicu od 10-15 krava, 30 ovaca, vrlo dobro može da se živi. Pod novelikog krša domaćini radi i na razvoju seoskog turizma. Kažu, povremeno svrati strani gosti koji naročito cene prirodne lepote i zdravu, a istovremeno ukusnu hranu koju seka služi. Po završetku obaveza sledi zasluženi predah za bračne i poslovne partnere koji rade od ranih jutarnjih sati pa sve do mraka.